Bla. Zdravo, dragice i drugići moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Volete da kuvate, volete da gledate recepte, ajde. Ajmo jedan stari recept, na novi način i na kraju krajeva ipak na neki moj način. Punjene paprike. Svih pravimo na svoj način, a sve to na kraju isto, ali mene jako zanima i zato sam i napravila ovaj video kako vi pravite. Za početak, paprika, luk, meso, pirinač, to su osnovni sastojci. Koliko paprika, to zavisi koliko duša imate ili koliko planirate obroka da imate. Sad ja počinjem tu sa dve, tri glavice luka, zavisi kako ko, i sa čišćenjem paprike. Papriku čistim ja svojim antrakom, što se jednostavno ovako okruži od gore i izvadi ovaj seme. Paprika naravno oprana, idem dalje, evo ga. I to tako brzo ide, tako da ako možete da nabavite ovaj andrak, ne znam kako se zove, ako neko zna kako zove, nek napiše. Čas posla paprika i to je jako lipo, onako, ostane lipo ovaj, da ne izlazi meso. E sad, na stari način, sedinite lukac i prži meso, kao za sarmu, i u to se doda posle pirinač živ. Opran, naravno, izbiran. Ne treba sad ni birati, ovi su prečišćeni, dobro, morate malo proprati. Na novi način, koliko sam ja videla, puno domaćica, isecka luk i presan luk, presno meso, sve presno, samo umesi sa začinima i tako puni papriku. A moj način je da iseckam luk i izdinstam ga i stavim u presno meso. Nekako taj prženi luk daje posebnu aromu. Prednost toga kad stavljate živo meso, ne da je dinstano ili malo proprženo, je u tome da vam se taj fil u paprici, to čak može i za sarmu, a neće se onako rasipati kad se skuva, jel da? I kad krenete da jedete, ostaće više onako kao neki fašir unutra, kao neka džumbica. Dok kod ovog dinstanog, pečenog mesa, pa onda punjenog, on kad se raseče s paprikom, ono se raspe onako sve. To vam je jedina razlika. E sad, kako volite, šta preferirate, od toga i zavisi vaš način kuvanja. Ako ste se pitali kako nekom ostane tako ta džumbica, to je onda zato što je to na novi način. Znači, jednostavno meso sirovo u filu, dok se filuje, dobro postavno skuva. I tako kako se skuva, tako se izbudi. A ja sam, eto, najbolje mi je bilo da kombinujem stari i novi. Znači, ipak, ne mogu to tako kad mi presan luk ide da se kuva, fali mi onaj miris onog prženog luka u jelu i ta slast, i on se karamelizuje, pusti te šećere i njegove sokove, to mi je mnogo lepše. A sa druge strane, mi je lipo, ja volim kad mi se ne rasipa po tanjiru, nego onako više kad je kompaktno, pa ostane to miso na sredini jelu. E sad, sve je stvar kako vi to želite. Dalje ćemo pričati još, dok ja ovaj lukac iseckam i propržim ga, pričat ćemo o tome koliko pirinča. Ja sad ovdje imam oko 600 grama mesa. Koliko pirinča treba na to? Riže, jel? To je mene uvijek bila misterija. I onda sam pitala se kao po prilike, pa koliko je to od prilike, ja verujem da i mladim domaćicama nije jasno koliko je to od prilike, ali imamo matematičke proračune za to, pa ćemo utvrditi koliko. Idem da upržim lukac. Ja sam umeđu vremenu izvrtila, izbušila papriku. Uvek vodite računa da imate koju papriku više, da vam ne ostane fila, može kad ostane taj fil da stavite tu džumbicu u zamrzivač. Ali šta se dešava na kraju? Stalno se to povlači po zamrzivaču i zaboravite sledeći put kad pravite da izvadite da se otkravi i jednostavno to se na kraju baci. Zato je bolje da imate koju papriku više, pa ako vam ostane paprika
Lako ćete vi to ili u salatu ili u neko kuvanje, iskoristit ćete na neki drugi način. Tako da je bolje da imate paprike više nego fila, a to je namincati jako teško ovog i onog. Meso, bibera. E sad neko stavi belog luka. Ja ne stavljam beli luk, a vi kako volite. Soli ili u mom slučaju ja volim ovaj suvi začin, on je meni za sve. I ide pirinač. E, sad smo došli kod pirin. Kod pirinđe, jel, kod riže. Koliko? Recimo, ja sam rekla da ima 600 grama mesa. Uzmimo da ako imate dobar pirinač, on naraste 3 puta svoje veličine. Znači, ako imate 100 grama pirinča, ono, ili ajde, deci pirinča, ono naraste na 3. Ali, rado vam prosječan pirinač, on naraste nešto duplo. E sad, ako hoćete da imate... Ja sam ovdje stavila sad oko 150 grama, možda i 200, otprilike 150 grama pirinče. Znači, ako to naraste duplo, imaću 300 grama, što će mi biti 1/3 pirinač i 600 grama, znači 2/3 mesa. Ako ćete pola-pola, onda koliko imate mesa, znači 600 grama u mom slučaju, trebalo bi staviti 300 grama pirinča i onda to bude pola-pola. Znači, kad naraste. To vam je neka moja filozofija, a vi meni napišite dole kako vi računate pirinač. Sada dolazi ovaj prženi luk, u koji sam ja umeđu vremenu na kraju ubacila alave paprike. Luk ne treba sad nešto, Bog zna šta, dugo pržiti. Bitno je samo onako da počne da miriši, da se zarumeni. I ovaj... Sad ćemo to lijepo sve izmišati. Ne može rukom, pošto mi je vruć lukac, a možete i ranije da izdjenstavate lukac, da se ispružite i onda će biti lakše i hladnije. Međutim, meso je iz frižidera hladno, tako da će to brzo razladiti. E sad neko dodaje i jaje. Ja smatram da ako stavljate prijesno meso, nema potrebe za jajetom. Što će se ono i ovako i onako stići. E sad, ako ga pržite onako klasično, onda možete staviti jaje da se malo stigne. Izgleda da ipak neki ljudi preferiraju kad je malo to čvršće. I sad dolazi punjenje. Lepše mi kad se upržava lukas, ne samo zbog tog luka, nego malo i masnije onako. Ovo meso posno nekako se lipo sve. Sve mi je onako kompaktnije mnogo. Kada ovo dobro izmišamo, dolazi punjenje. Sad neko puni s kašičicom, neko puni kako puni. Ja to punim svoje ručno, tako što uzmem papriku i samo polako ovako. To će se kuvati onako i onako 100 dana. Doduše je paprika s nekog oko sarma, ali ako hoćete da budete super fancy šmensi, onda stavite one plastične rukavice. Ni moja mama, ni baba nisu imala rukavice, pa nismo pomrli. A vi kako hoćete. E sad, veoma bitno je, kad vi punite ovu papriku, da je ne nabijete. Da taj film ne sabijete unutra onako da bude tvrd. Zašto? Zato što rekli smo da će pirinač već da se udupla. I treba mu prostora. Ako vi to nabuđite unutra, jako, onda taj pirinač nema prostora da raste. Možda vam pukne paprika, ili da vam istera napolje, ili da ostane onako zbuđeno, možda i čak i nekuvano. Nije mi se to desilo, ali sad kad razmišljam, vrlo lako moguće. Tako da onako blago ga samo potapkajte unutra i ostavite mu prostora da može da raste. Rastimo. Ovako, ja čak ostaje mi ovaj deo ovako udubljenja, zato što ono kad skuva izađe napolje. Sad što se šerpe tiče, vidite ovu lončinu. Zašto lonac? Zato što u principu kad birate paprike, kad kupujete paprike za punjenje, uvijek birate da su onako podjednake veličine i visine. Ali
To je često i nemoguće, izbirano je i da li ćete naći, da li nećete naći, da li imate vremena baš sad svaku da okrećete. To je pitanje. Zato ja to stavim u lonac, da mi se ne desi da mi viri paprika iznad ili da budu ravni sa šerpom i onda to ne može dobro da se skuva. Sad kad napravimo papriku, jako me zanima, to je jedan od razloga što sam pravila ovaj video, kako vi sad kuvate u papriku. Da li sad nalijete paradajz i vodu, sok onaj paradajzov, ili je kuvat u samoj vodi, ili pola-pola. Kako? Kako? I kako je posle zapržite? Jel? Jer ja koliko god da sam stavljala tog soka ili tog paradajza, to meni na kraju bude jako puno. A malo to ne ostane i posle paradajz čurbo s pirinđom i ovim mesom što je pobeglo. Zato me zanima kako vi. Ja imam jedan sad svoj neki novi način i to sam počela da praktikujem skoro. Možda je malo komplikovaniji, ali mi radi posao. Tako da ćemo o tome da pričamo. I to me jako zanima. I da vidim da li ima neko pametnije rješenje, jer ove, mnogo je mnogo pametnije nego jedan sam. Evo, moja paprikica je skoro puna. Pa idemo dalje. Naravno da mi je ostalo file, da mi je trebala još jedna paprika. Ovako su poređene. I sada ja tu sipam tople vode. I sipam paradajza, ovog sokog paradajza. Otprilike ovdje će ići 1 litra vode i pola litre paradajza. Tako da se popunilo. I sad oklopim i stavim da kuva. Pa ćete vidjeti onda kako zgustim čurbu. Kada stavite papriku da kuva, ne bi trebalo jako da vri. Ovo je možda sad i previše, ali znači onako polako da vam vri, da vam se ne bi raspalo. I obavezno li klopite. Treba da se kuva možda nekih 45 do sat vremena. 45 minuta mislim do sat vremena. E sad na vama je da odlučite kako i šta. Ko voli kuvanije, ali bitno je da se taj pirinac kuva i to meso i luk, da se to lijepo sve raspadne. I sada, kad nam je paprikica kuvana, sad ću ja da vam pokažem kako ja pravim sosić za nju. Idemo. Ovako, ja prvo zagrijem tu malo masnoće i u tome upržim jedno 3 kašike brašna. Sad ko voli može ovdje da doda i onu crvenu papriku. Ali ja sam je već dodala u fil, tako da nema potrebe. Znači, faktički, kao kad pravimo paradajz sos, propržimo malo tog brašna. Da bi nam se čorbica ta zagustila. I sad kad je brašno proprženo, ja stavim na ovu papriku jedan tanjir. Jeste ovo komplikovaniji način, zato i želim da mi vi kažete kako je. I nalijemo ovu čorbu koja se kuvala paprika. Tako da se napravi onako lijep, fini sosić i nema grudbica. I sada jednostavno ovaj naš sosić vratimo ovom u šerpu i dobijemo finu, onako kremastu, lijepu, lip saft. I naravno ništa bez degustacije. Jako me zanima, znači, kako vi zgušnjavate ovu čorbicu. Ja sam uvek kuvala onako na onaj klasičan način, onako kad
tu sve stavite ovdje u papriku, pa onda malo mrdate ovako levo desno, da se to iskuva, da se poveže, ali se često desilo da ima grudvica. E sad, na ovaj način ih nema, a čorbica bude onako fina, gusta. Jer ovi što jedu s levom i što umaču, oni jako vole čorbe. Tako da, vidimo, jako je vruće, ne znam što da li ću, evo vidite kako, znači nije da se raspada jako, a nije ni da je onako zbuđano. Pirinač je kun, koliko vidim, i luk. Nekad se pitam šta je lepše, sarma ili punjena paprika. Sve star sezone. A šta god je lepo. Drage moje i dragi moji, jako me zanima, nikad me tako nije zanimalo kako vi pravite papriku. Zato mi dali, molim vas, napišite ako ima neki pametan način da ja nešto naučim. Toliko za sad od mene za ovaj video, pa se gledamo sljedeći put. Zdravo, zdravo! Togo je lepo. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.